Argumentovane kritike su uvek dobro došle, ali se SNS oštro protivi i osuđuje pretnje, uvrede i, kako ocenjuju taboru naprednjaka u Čačku, medijsku hajku, čija su meta istaknuti funkcioneri ove stranke. Zbog toga apeluju na spuštanje lopte. Ne preza se ni od toga da se udari, da tako kažem, i na decu, što naravno apsolutno nije ni korektno, a mislim da nije ni zakonski dozvoljeno. Međutim, neki ljudi su sebi dali za pravo da se tako ponašaju. Jednostavno, mi želimo da apelujemo na sve učesnike na političkoj sceni, a naravno i na vas medije, da jednostavno spustimo loptu, da napravimo malo zdraviju atmosferu u našem gradu, jer ovako kako se trenutno radi i u kom pravcu ovo ide, ovo u svakom slučaju nas neće dovesti ni do čega dobrog. Spuštanje lopte ili novi sukob, tek ni naprednjaci nisu ostali dužni svojim političkim protivnicima. Na današnjoj konferenciji za novinare, narodni poslanik Marko Parezanović pokazuje fotografije javne Facebook prepiske pojedinih odbornica pokreta Dveri iz oktobra 2017. čije su tema bili upravo funkcioneri SNS-a i uvrede na njihov račun. Mislim da to pokazuje jedan veoma ostrašćen karakter te stranke i čudno mi je posebno jer mnogo puta do sada su nas i pozivali u različite koalicije, ubeđivali nas da bi nama bilo mnogo pametnije da umesto SPS-a uzemo Dveri u koaliciju, a kada mi to odbijemo, onda vidite najstrašnije moguće napade, uvrede, a da pritom nikad nisu imali dovoljno ni hrabrosti, ni da priznaju neku svoju grešku i da se izmine i da na taj način utiču da se politička scena u gradu malo smiri. Iz virtuelne stvarnosti i društvenih mreža u realnost grada na Moravi, Marko Parezanović je najavio i konkretne mere kojima će se lokalna vlast boriti da mlade zadrži u Čačku. Vidjet ćete veoma brzo, možda već i u narednih nekoliko nedelja, da ćemo preduzeti neke nove konkretne mere, konkretne predloge kako da poboljšamo položaj mladih. Vidjet ćete jednu potpuno novu strategiju koja će biti i merljiva i primenljiva u praksi. Dakle, nećemo se baviti prepucavanjem sa političkim protivnicima, jer je to tema koja je previše ozbiljna. Pokušat ćemo da konkretnim potezima omogućimo mladima budućnost ovom gradu. Nema sukoba ni podela u čačanskom SNS-u, istakao je Parezanović. Mnogi se tome nadaju i svoju politiku zasnivaju na nekoj nadi da će u nekom trenutku ovde doći do nekih podela u našoj stranci, pa će oni iz tih podela moći na neki način da profitiraju. I ono što sam više puta rekao, moram da ih razočaram, to se desiti neće. Nema problema ni u radu odborničke grupe Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje u lokalnom parlamentu i ona će i na predstojećem zasedanju, zakazanom za sredu, 11. jul, delovati u punom kapacitetu, poručuje Aleksandar Maksimović, mada, kako je napomenuo, postoje različiti nivoi zadovoljstva i nezadovoljstva pojedinih odbornika.